Šta je, sine, šta si me zvao? Šta je to? Šta radiš tu? Hajde da zažmiri. Da zažmiri? Ne, da zažmiri. Da provjeri? Da. Što, šta ima unutra? Znaš ga, moram očito sve što smo raspravili? O, ja ću mogu. Češ, a ja ću, moram ja očistiti. Oj, šta si uradio? Sad trebam očistiti ovo sve. Ha? Da. Hoće ja očistiti ili ćeš ti? Ja. Ja ću sve to. Ti spravi.